postavljamo ljudi, nastavite da skačeš. Dobrodošli u prvu epizodu Runnera, kao što vidite, nalazimo se ovdje na Mineplexu, tačno gdje bismo drugdje igrali Minecraft i... Da... Možemo da... Možemo. Ovo je naš prvi klip, odnosno uvodni klip. I meni, ja sam malo približno mikrofon, tako da malo pljujem mikrofon. Ja ne pljujem mikrofon, zašto mi je mikrofon na 2,5 metra, ali bukvalno. A dobro, meni sam utišao, pa da bi imao manje šuma. Da, e, kao što vidite imamo slične, iste, drugačije kejpove. E, hoće da ti stavim ovo na ruke. To je kao vatra. Da. Može, znaš kako to je cool, onako kad uključiš. Da, na ruku, onako da ti se vidi. Da. Da. Jako možeš izgleda. E, i nemoj da ideš, nemoj da upadaš u rupu. Okej, okay, neću samo što ću malo morati da sad imamo mikrofona. Nećemo samo sebe da ubijemo. To zapamti. Ne, frame drop. Okej, okay, frame drop. Ti ćeš mene ubiti. A ne, pa ja pokušavam da pobignem, da se ne sudarimo. Pa ti si bukvalno krenuo u mom pravcu gdje ja krećem. Okay. I nemoj skakat. What the fuck? Crkao si. Ja si crkao, da? Da. Naravno, okej, okay, sad će ekran biti na meni. Da, uvijek kad nekog priča, tako, kad god kaže nešto, neko na njemu će biti ekran. Zato što tako je bolje i mislim da to niko se skoro nije setio. Ono su setili se dosta njih. Ali odavno. Ali odavno to, tako da to se više ne koristi, pa ajde to da malo vratimo u modu. No što da ne. Why not? Biću četvrta, 100%. Mogu se tako. Biću treća, treća si. Znam, hvala. I na ovom kanalu ćemo snimati mnoge gameplayeve, ne samo Minecraft, ćemo snimati i... Kako se zove? GTA 5. Mm-hmm. Budem prva. O, slavimo. Slavimo. Sad, pa, tu skači. Tu, idi. Ne, nisam prva. Ne, okay, nema veze. Okay. Tako da nećete gledati samo Minecraft, već malo GTA 5, malo CSGO, zavisi kako njemu bude išao CSGO. Ako mu ne bude išao, onda ću jasno. Da, mislim... Okej, okay, čekaj, ja tebi ovo dole tu. Inventory crvene boje. Mislim, one te kružić koji... No? Je tebi taj kružić kad menjaš slotove, je ti crven? Da. Dobro je. Inače, trenutno, pitam. Inače, trenutno snimamo u full screenu i ja uopšte nemam osjećaj da snimam. Uopšte mi ne laguje. Od sada, znači, ljudi snimamo s ovom teksturom u full screen. Definitivno, da. Još je meni monitor, onako kako kažem, više vertikalan. Da, i više vordoran, znači meni vertikalan, vordoran. Moje ovaj pravougaonik, jedan žestoki baš, otprilike, pa ovolike, ako neko može da hakuje kameru, evo ovolike. Šta? Pa ima koliko centimetra? Nemam pojma, evo ovako. Sve smo te vidjeli. Kaže, Balkanci nek se jave, tu smo. Balkanci nek se jave, tu smo. Ovo je teška mapa, imamo osjećaj. Nije ovdje, frame dropuj. Ti si mene sad stavio na drugi slot. I to nije, what the fuck, to se kaže drugi sprat, a ne drugi sprat. Slot, šta? What the fuck? Ok, ja imam 29 fps. Također, zaprijem 30. E, ja imam sa 26, 40. Damn, low me FPS i pala sam. Okej, okay, ne veze, ja imam 63. Ali, a šta kaže da ne pričamo o FPS-u? Da, to je dobro. Da se trk... Okej, znači... Okej, okay, fuck, okej, okay, uspio sam. Evo je, spectators. Yes! Yeah! Yeah! Aleluja! Šta, aleluja, ovo nam je drugi game. Pa, ne znam zašto, ali ja. Ok, znači, ajde, hoćemo da odigramo 5 rundi. Četiri. Još tri, bre, šta? Da, tako da, subscribe-ujte se. Šalim se. Subscribe-ujte se. Subscribe-ujte se. Znači, mi imamo prijatne kanale, koji su osnovni prije ovoga, normalno. I kako se zove, oba dva kanala. Oba dva. Ako, pa šta? Ne, smiješno. Ako, na primjer, želite da postavite samo mene ili samo njega, bit će dole u deskripciji, pa eto. Da, i naravno bit će tu od naših dizajnera kanali, tako da to. U deskripciji će biti puno informacija, verujte mi. Kad ja to napišem. Piše deskripcije. Njo. Meni je previše utišan mikrofon.
Meni se dobro čuješ, samo ne znam kako će to sad biti u frapsu. Pa, da. Ne veze, ja li mogu da pojačam moju voice crack, dažem da smanjim svoj voice crack. Usluči brunete. Ninjitsu! Oh my god, ti vidio sad ovaj jump. Vidio sam se. Dobro, vidjet ćeš. Pum. Okej, ne, zašto ne, neko ulazi u facu? Ne! Ima, buša! Ovo falilo da sam... E, si vidio šta sam uradio? Da si video, hvala ti što me tako cenjuš. Da si videla ka šta sam ukivrao. E, sad gledaš mene. Gledam. Ako je u F1. GG. 360 no scope. Pobedio sam opet. Screenshotala sam slučajno. Šta si mi ostao? Nema veze. Okej, znači, verovatno, čekaj, neće se onako epizoda zvati Minecraft 2.runner, samo tako, a? Da. A? Ne znam, vidit ćemo se zato što nismo se baš dogovarali toliko. Inače, ja trenutno nosim čočo. Šta radiš? Imam čočo, zašto mi šiške upadaju oči dok igram. E, imaš muš naluka? Ne, imam gumicu vezanu. Ja, ono kao pile, jedno si upalio kameru, tako, ja. Ja. Inače, ljudi, ti imaš Twitter ili nešto? Ne. Inače, ljudi, imat ćete link mog Facebooka, mog privatnog Facebooka, njenog Facebooka, ovako, ne privatnog, nego onog. Naša Facebook stranica. Da, link mog Twittera, nemaš Twitter, link mog Instagrama, link njenog YouTube-a, link mog YouTube-a i to. Da, sve informacije koje su potrebne. I tako to. Gdje nas možda kontaktirati ili nešto pitati ili tako to. Da, inače na Instagramu, inače to je private Instagram gdje postavljam nešto što vi nikad nećete postavljati. Ok, to je zvučilo jako čudno. Maš! Ja sam preživio, a igram u F5 modu. Okej. Pa što igraš u F5? Zato što je tako najlakše. Ne. Meni je tako najlakše. I tako teže. Bum. Ima, bum! Koji sam ja pronu? 27 FPS-a. Imam 40, Mina, evo me. Ćao, Mina. Ne, nemoj me srušiti. Okej, koliko ti imaš srca? Skoro full. Ja sam imao 2. Damn, ja ne... AAAAAH! Ja sam živ! Također. Mina, izgleda se vidim u finalu. Pa, ovo je finale. Ne, finale kad budemo ostali ja i ti. Je, da, ovo je kao polufinale, šta? Ne znam, ne. Ne, nećemo svi. Half. Yes! Treći put za redom si pobedio. A jeste. Da li me zezaš? Imamo još jedan ili dve, koliko je razgrava? Jednu. Ajde, okej. Znači, šta još možemo da kažemo o kanalu? Ništa. Znači, ako nju slučajno onako malo slabije čujete, ja ne znam kako ćemo to popraviti, pošto jedan put ću ja, a drugi put ću ono da snima, tako da... Eto. A meni je dosta onako zezan zvuk. Odnosno, nije mi zezan zvuk, već samo se jačujemo na tim. Pa ne moraš, pa što moraš u Audacity da radiš? A u frapsu ne znam da se namestim. Šta kažeš? U frapsu ne znam da namestim. Pa nema tu šta da se namešta. U frapsu nema. Imam. Nema opcije u frapsu, ništa. Pa da, baš zato, nema opcija, ne. Ne čujem se ni ja ni ti. U frapsu. A pa kako se nećemo ni ja ni ti ako, mislim, brate, sad ja snijem u frapsu, neću ništa radim u Audacity-u ništa. Ha? Pa ja snijem sa frapsom, ja nisam sa Audacity-u. Da, ali tebi je drugačije, ovaj mikrofon drugačije od tvojeg, na primjer. Mhm. Razumeš. Komentari neće biti tako smorano, ja samo ne znam šta da pričamo, zato što vi poku uvodni klip i... Da, za svaki klip će biti drugačija tema, to sam zaboravila da kažem. Da, drugačija tema i vi ćete... Ne, ja sam pao na zadnji sprat. Džiđi. I da, znači nećemo pričati o batinskim svađama, o onom... Ne, uopšte, sad, ovo je prvi put i zadnji put da pominjem ovo, znači na ovom kanalu neće biti priča o tome, ćao mi, no? Ne, pala sam zbog tebe! Ej, nemoj da psuš. Morala sam. Biće piiii! Okej, znači,
nećemo pričati o tim svađama, nećemo uopšte da se odazivamo, bolje da se kaže. Odazivamo na to jer je to glupost jedna koja će sve proći za 20 godina. Fuck! I kažeš meni, Mina, ne psuj, Mina, ne. Dobro, bolje makar na engleskom da sam psuo na srpskom. Ja, kako se ne umiteš, jej. To su još za epizod naša. Čekaj, da se završi, da možemo na lobiju. Da, i nisam završio. Znači, na kraju svakog klipa i ovog, vi lepo napišete temu. I onda mi u sljedećem klipu smišljamo da li ćemo tu ili neku drugu temu. Tako da možemo sad da stanemo, da završimo klip. Dođi. Hoćeš kako ja završam, ja bolje završam. Ajde, može. I to je bilo to je za epizod, nas živjeli u sljedeći do tada. Ćao, uživajte mi. Pozdrav.